Hvala lepo. Nekoliko pitanja. Prvo pitanje vladi Srbije, predsednici vlade i svim ministrima koji su u svoje nadležnosti vezani za tu temu. A to je pitanje penzija. Bila je neka najava pre neki dan, neki ljudi koji se predstavljaju kao jedan kao predsednik države, drugi kao neki funkcionari su rekli da prestaje smanjenje penzije i da je to istorijska fenomenalna odluka koja će imati neverovatno pozitivne efekte na penzionere. Od tad je prošlo nekoliko nedelja, možda dve, možda tri. Ja pitam vladu Srbije, da li u vladi Srbije postoji neko pismen i ako postoji da se utvrdi ko je pismen, ko može u odnosu na najavu koja je data pre 15 dana, da sroči zakon koji bi se zvao, ja znam da je to teško, da prevazilazi i kreativne i svake druge mogućnosti aktuelne vlade, ali da neko napiše zakon koji glasi Zakon o prestanku važenja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije iz 2014. godine, to je naslov. Član prvi, ukida se zakon koji sam već naveo. Član drugi, ovaj zakon se objavlja u Službenom glasniku 8 dana nakon usvajanja u Narodnoj skupštini. U potpisu treba da piše predsednic ili predsednik vlade, kako voli da se osjeća, Ana Brnabić. Znači, da li postoji u vladi Srbije iko dovoljno pismen da sroči takav jedan zakon i da ga pošalje Skupštini? Pošto je to najavljeno kao čudo neviđeno. Bilo bi lepo, to je jedno pitanje vezano za penzije. Drugo pitanje je koliko para je ukradeno od penzionera po ovom zakonu u protekle 4 godine. Kaže se da je malo, da će imati najveće moguće penzije u istoriji čovečanstva i možda i pre istorije čovečanstva i pre Hrista i pre Muhameda i ne znam pre čega svega, da vidimo koliko para je oteto penzionerima, zavisno po grupama, po kategorijama penzija i koja je namera vlade u odnosu na tu krađu. Da li će ona biti vraćena kroz... Gospodine Živković, ne možete da nekoga ko sprovodi zakon nazivate lopovom. Jeste. I da efekte sprovođenja zakona nazivate krađa. Izvolite. Dakle, ko je oteo po zakonu ili po kvazi zakonu i koliko kom penzioneru, odnosno kojoj grupi penzionera po njihovim visinama penzije? Šta je namera sa tim parama, odnosno da li će to biti vraćeno, ako će biti vraćeno, kada će biti vraćeno i na koji način, kojom dinamikom. I još jedno pitanje iz te oblasti, koji su efekti toga? Koliko penzionera je umrlo u poslednje 4 godine zbog toga što nisu imali pare za lekove, recimo? A to nisu mogli da omoguće zato što su im penzije bile male, pa još smanjene. Drugo pitanje, odnosno druga grupa pitanja, je isto upućena predsednici vlade Srbije i nadležnim ministrima i tiče se obećanja predsednika SNS-a Aleksandra Vučića fudbalerima reprezentacije Srbije da će, ako osvoje prvenstvo u Rusiji, koje sad počinje za neki dan, da dobiju 10 miliona evra nagradu. Moje pitanje je ko je ovlastio predsednika Vučića da obećava pare, jer za te pare je nadležan budžet Srbije. Ako nije, da mi vlada kaže iz kojih izvora je predsednik Vučić obećao te naknade. Da li su te pare usvojene budžetom za 2018. godinu? Da li su usvojene planom trošenja budžeta za jun i juli mesec ove godine? Iz kojih izvora, da li se to uzima iz budžetske rezerve ili se uzima iz onog dela koje je namenjen za podršku penzionom fondu, ili se uzima iz fonda za lečenje bolesne dece u inostranstvu, ili se uzima od lokalnih samouprava, ili se uzima od kulture, ili se uzima od neke sportske aktivnosti koja ima smisla. Po kom kriterijumu je neko ocenio da je 10 miliona evra prava mera za tako nešto,
Ako znamo da sportisti, koliko se ja sećam, imaju negde oko 50.000 evra nagradu za zlatnu medalju, kako to da eventualna pobeda fudbalera, kojima želim naravno najveći uspeh na ovom prvenstvu, kako i zašto bi oni trebalo da dobiju 10 puta više? Želite kraju, kolega Živković? Ima vremena još. Nemate. Ne, imam još. I treće pitanje je pitanje Niškog aerodroma. Učutala se vlada Srbije sve sa ministarkom Zoranom Mihajlović o toj temi. Zahvaljujem, moje pitanje kolega, šta se planira sa... Zahvaljujem. Meni ništa, gospodine Živkoviću. Da ja vodim računa, ja vodim računa, ne želim da nikako vaše pravo vama bude uskraćeno. Pa ne radim ja ništa, sprovodim poslovnik. Govorili ste dva i po minuta, pa sam vas prekinuo. Resetovo vreme i govorili ste još dva i po minuta. Dva i po i dva i po je pet. Proverit ćemo, a šta ćemo ako je istina? Ako ja budem bio u pravu? A ja nikad. Zahvaljujem kolega Živkoviću što ste me nazvali generičkim lažovom.